Nažalost, nasilje je sve prisutno i nažalost čak ni ovakvi, da kažem, događaje koji su bili brutalni i do te mere tragični, ne samo u Ribnikaru, nego i kasnije u Mladenovcu, ne zaustavljaju, da kažem, dalje nasilje. Ono što država treba da uradi jeste da se pozabavi mentalnim zdravljem nacije. Kad kažem da se pozabavi mentalnim zdravljem nacije, ne mislim samo na odrasle ljude i na one koji, da kažem, i osjećaju odgovornost kao, kao odrasle osobe, već da se pozabavi tamo gde, gde je to najpotrebnije, a to je za decu u osnovnim školama, takođe i u predškolskim ustanovama, dakle u predškolskim ustanovama, osnovnim školama i u srednjim školama, kako bi oni podigli, da kažem, što je moguće na viši nivo stepen empatije koje osjećaju prema drugarima, prema različitim situacijama kroz koje prolaze, prema deci koja iz bilo kog razloga odskaču od, da kažem, većine i u tom smislu, dakle, država bi trebala da napravi jedan mehanizam, što uopšte nije jedan a, jednostavan a, proces i jedna jednostavna procedura, dakle da osmisli jedan mehanizam koji će moći biti implementiran u naše obrazovni sistem, a, kako bi se stepen nasilja u društvu što je moguće više smanjio. Čak i u najuređenijim društvima stepen nasilja nije nul, nulti, ali je dobro ako društvo donese odluku da teži ka tome da postoji nulta tolerancija na nasilje.